Borisu Tadiću da traži direktan prenos, pa da on učestvuje u iznošenju kovčega. To rade srpske vladike. Nije mu bilo mesto na sednici sinoda. Nije mu bilo mesto ni da govori posle vaseljanskog patrijarha. Trebalo da pomogne i da učini sve. Svi državni organi su morali da učine sve. Da to bude organizovano na najbolji način. I da se ne pojavi nigde, osim pored odra patrijarha srpskog gospodina Pavla i da pošalje saopštenje čim je nastupila smrt. Posle toga mu nigde više nije bilo mesto. Kažem da svi mi koji imamo drugačije političke emocije, a koji volimo patrijarha srpskog gospodina Pavla, juče smo bili na Opelu, na platovu, ispred hrama Svetog Save, ostali smo čak i kad je Boris Tadić govorio, ako smo mislili da mu to nije mesto, iz poštovanja prema njegovoj svetosti patrijarhu srpskom, znate li koliko se ljudi zgledalo? Samo su se ljudi zgledali. Nikome nije bilo prijatno. Čak ni vašim pristalicama. I svi su mislili da tome nije mesto.